Meso mesec dana i pa, onda zato. Sam... Sutra ću ujutro kad uzmem od se razvalio, ovdje mi se želudac izgleda skupio, nisam, yes. Ja napolju jedan zimu. Moraš da namaš. To ću za, na vježbe malo, ove, neke lagane vježbe za grijati. Ako mi bude boleo ovako, brate, ja ću morati da im tražim. Posle treninga samo da izmaš da ti stoji. To je blago istignuće, samo nego mi za stolom. Nije da me boli, nego mi muka. Zbog toga ti kažem da ti malo pomogne tamo. Gladan sam, mogu da jedem, ali mi muka. Pa kompletu je mišić, ovaj tu kičmenjevi, ovaj erector spina je, to ti je na latinskom. Šta ti si? Šta si žužno, šta ti je? Onako. Šta si pa tolo, šta ti je? Glavo gore, sine, glava gore. Ko te god dirne, jebim u majku, od mislog momenta. Ma što je bilo, Alex, bilje, što je bilo? No praviš nekom ništa. Je li, Alex? Što je bilo? Ko ti iznervira? Ja ne, nego me naravno, znaš kako se tumači? Kada da sam ja, na primjer, odreagovala. Na čemu? Na ono za šolju što se desilo, razumiš? Da sam odreagovala za to, to bi bila, aha, evo opet se svađaju, ovo ono. Onda sam ja gledala da ne budem ta koja će biti isprovocirana, razumiš ono? I iskulirala sam stvarno.